Moramo Popoviću još jednom da podsjetimo da se stalkerovao i da napravi neki nema smisla. Stvarno nema smisla. Dobro, okej, okay, ja znam da njemu dolaze pevači ovde kojima to nije bitno, ali ja sam ipak neko koga prati 2 miliona ljudi samo na Instagramu, mislim, iz čitavog sveta. Ljudi ne mogu da shvate gde ja dolazim svaki dan i da li je moguće. Misle da je to neka kulisa nekog apokalipsa danas, filma ili tako nešto. Sve u svemu, mislim, ok, za Viki i tako, te Bosance i to, ali ovde ne dolaze svetske zvezde. Na ovakav prilaz je sramotan. Čaplje iz Marinkove bare. Da, misliš na Viki? Da, da. Slatka je Viki. Da, vrajde se, neka druga pitanja. Noć veštica. Koji je najluđi kostim koji si ti imala, a u šta bi prerušila Duška? Pa sam imala ikad ja neki kostim. Pa ja se kostimiram svakodnevno. Mislim da je moj dolazak na Grand i generalno više od 22-23 godine karijere konstantno kostimiranje mene, pošto ja ovako privatno ne izgledam uopšte. Mislim, nisam poludela. Ali, ajde... Pa ne znam, nisam imala neke, mislim, imala sam od rogova do, ne znam, očiju vampirskih i tako dalje, ali ne sada neku ulogu posebno. U koju pevačicu bi se za Noć veštica kostimirala? U koju pevačicu? Pa ne bi se možda kostimirala. Koja bi bila prikladna za... Pa ne bi se u pevačicu kostimirala, ali, na primer, možda u neku ličnost iz neke bajke ili tako nešto. Ne znam, Cruella de Vil ili tako nešto. Moram da te pitam, zbog čega se jutros nisi pojavila na suđenju? De? Na suđenju koje je bilo zakazano sa Svetlanom Ražnatović. Pa, moje suđenje sa Svetlanom Ražnatović je zakazano za decembar. Sve jutros ona pojavila, pa... Sve drugo, pa ona se verovatno pojavljaju da biste vi slikali, da bi ona na tome dala na marketingu, ali mislim da marketing u mene više neće da biti. Dosta je živjela na moje grbači i na moje slavi. Kači se za sve živo vezano za mene, mislim da to neće joj više dati. Ja sam pozvana 12. decembra, ako se ne varam. I boli me kurac, više pričamo o Svetlani Ražnatoviću. Jel možeš da nam prokomentariš onaj snimak kad su ti ušivali pantalone na snimanju? Pa eto, koja ima veliku pozadinu, dešava se i tako nešto, ali svakako je bilo interesantno i meni da legnem, da odmorim, a i publici da gledam. A i vama da imate o čemu da pišete. Hvala ti najlepše. Hvala tebi, ćao.